Ćao društvo. Da, to sam ja, Anti Ćilija, đak Smederevske gimnazije. I možda me niste prepoznali zbog ovog mog rukometnog izdanja, ali brojni šampioni koji se nalaze u našoj emisiji su me dodatno motivisali da se ja pridržim ovoj velikoj školskoj sportskoj priči. Rukomet je moj sport i raduje me činjenica da ćemo baš u ovoj emisiji danas upoznati nove državne šampione u rukometu. Ali ne samo njih. Pa pogledajmo. U ovoj epizodi imaćete priliku da pogledate kako je izgledalo školsko državno prvenstvo u fudbalu i rukometu, intervju sa talentovanim karatistom Stefanom Slavenskim, ispraćaj u penziju nastavnica engleskog u režiji njenih đaka i na kraju upoznaćemo pobednike u projektu Tvoj lajk za naš ples. Ove godine Srebrno jezero je ugostilo sve ekipne loptaške sportove. Posle odbojke, košarke i basketa 3 na 3, na red su došli futsal i rukomet. Sa najboljim školama u ovim sportovima upoznaće nas đaci reporteri iz srednje škole Miloje Vasić iz Velikog Gradišta. Nalazimo se ispred hotela Srebrno jezero gde su smešteni učesnici takmičenja. Pa hajde da zavirimo i da vidimo kako oni to uživaju. Nalazimo se sa selektorom pionirske reprezentacije Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Da li ste vi učestvovali na nekim od ovakvih takmičenja? Bolje vas našao. Pa naravno, samo što je to bilo davnih dana, s obzirom da nismo više u mladim godinama života. I iz godine u godinu to je napredovalo, a koliko vidim i ovo ovde, finalno takmičenje naše države je zaista na jednom zavidnom nivou i možemo da budemo zadovoljni. Da li u nekom od ovih igrača vidite budućeg reprezentativca? Sigurno, ja sam selektor ovih momaka, tako da većinu poznajem. Žao mi je što sam tu video nekolicinu onih koji nisu trenirali rukomet, sada idu u osmi razred, a verovatno da su počeli na vreme bili bi sjajni. Sigurno da će od ovih da budu reprezentativci, sačekat ćemo to još 2-3 godine kada budu išli na prvo kadetsko evropsko takmičenje, pa ćemo da potvrdimo ovo što smo sada pričali. Ćao drugari, ja sam Marija Đokić, đak reporter iz srednje škole Mile Vasić iz Velikog Gradišta. Upravo se završilo republičko takmičenje u rukometu za srednje škole. S nama su članovi ekipe koje su vodile treće mesto. Molim vas da se predstavite. Jelena Stanković, Jovana Petrović, Dijana Paunović. Iz koje škole dolazite? Mašinsko elektrotehnička škola Bor. Da li ste zadovoljni današnjom igrom? Zadovoljna sam, dve smo pobedile, jednu smo izgubile. I stvarno sam zadovoljna, sve je bilo super. Pa meni je prelepo, prvo organizacija je stvarno super, sve je super i počelo od hotela do inače ovako organizacije, sve je super. S nama je profesor pobedničke ekipe, molim vas predstavite. Mitar Pavlović, profesor fizičkog medicinske škole Šapca. Pre svega svaka vam čast. Hvala. Kako su bile očekivanja pre samog finala? Pa s obzirom da su mi devojke rekle da je konkurencija jako teška, naravno imamo ekipu dobru, imamo određeni kvalitet, ponavljam, konkurencija teška, ali rekao sam devojkama da veruju sebe, da željni moment mora biti na visokom nivou. One su me poslušale, iskoristile priliku, osvojile prvo mesto i jako sam im zahvalan. S nama je kapitan pobedničke ekipe. Molim te, predstavi nam. Dobar dan, ja sam Aleksandra Vasić, dolazim iz Šapca, idemo u medicinsku školu dr. Andre Ivanović. Pre svega čestitke tebi i tvojoj ekipi, stvarno ste se do samog kraja borili, svaka vam čast. Hvala puno, pa ovo je jedno veliko iskustvo za mene i moju ekipu. Ovo je prvi put u istoriji škole da smo osvojili republičko takmičenje u rukometu, tako da pre svega da je velika čast. Pa
sportski pozdrav. Ovdje je Lika Drndarević, Đak reporter. Danas se nalazimo u hali sportova na Srebrnom jezeru na takmičenju u fudbalu. Danas je sa nama kapiten pobjednik. Tehnička škola Nikola Tesla Kostolac. Reci nam, da li ste zadovoljni svojim rezultatom? Da, naravno, veoma sam zadovoljan. Došli smo ovdje, može se reći, kao outsideri, ali eto, osvojili smo, šta da kažem. Dobro, i kakvi su po vama bili protivnici? Da li su bilo jaki i teški? Pa bili su veoma teški, imali smo dobru grupu, grupe može se reći su bile podjednako jake, ali po meni dve najjače ekipe na turniru su došle do finala. U redu, hvala ti, sportski pozdrav. Svaka škola u Srbiji može da se pohvali uspješnim đacima i sportistima, ali malo koja da među svojim redovima ima baš prvaka Evrope. Među retkima je i osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj iz Novog Kneževca. A sa uspješnim karatistom Stefanom upoznaće nas đaci reporteri Una Jolić i Emina Mehić. Dragi drugari, moje ime je Una Jolić, ja sam đak reporter iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Novog Kneževca. Ja sam Emina Mehić, danas ću razgovarati sa svojim drugom slovenski Stefanom koji je postao prvak u Evropi u karate. Stefan, kaži mi kakav je osjećaj pobediti tako važni takmičenje? Osjećaj je neopisiv. Kada i gde se održalo takmičenje? Takmičenje se održalo u Kragu, u Dan Sabijadore. Otišli smo 28. marta, a vratili smo se 2. aprila. Koga si pobedio Bojan za Zlato? Pobedio sam dečke iz Rumunije. Koliko dugo treniraš karate? Počeo sam od 26. godine u kratkom bučaki. Koja je medalja izdvojio, kao najvažnije do sada klasa? Pa izdvojio bi iz prošle godine svjetsko prvenstvo u Češkoj i sad ovo, evo, prvenstvo. Koje su planovi za budućnost, što se tiče sporta? Planovi za budućnost, to su mi da treniram decu. Da li si očekivao pobedu u Evropskom prvenstvu? Pa jesam, zato što sam se jako puno spremao za ovo takmičenje. A šta za tebe znači ovo priznanje? Za mene ovo priznanje znači velika počast i ovo ću se puno sećati. Šta te inspirisalo da kreneš da treniraš to školstvo? Inspirisalo me ovo zato što ima jako puno nasilja nad decom, pa sam zato krenuo ovaj sport. Nastavnica engleskog jezika Zorka Milenković održala je svoj posljednji čas u osnovnoj školi Svetozar Marković u Leskovcu, na svoj rođendan. I posle 40 godina predanog rada otišla u penziju. Njeni učenici su se pobrali da se taj dan zauvek pamti. Pa nisam očekivala ovakvo iznenađenje, znači poslednji dan je bio i inače, znači moj zadnji dan i rođendan u školi i u koje god sam udaljenje ulazila, bilo je aplauza, dobila sam cveće, a nisam pretpostavljala da će da me isprate do kućnog praga. Svi učenici 8. razreda, 601, tako da sam bila presrećena. Živela, živela i srećna. Jer ovako nešto treba da se ipak i zasluži, mislim. Da je sve to spontano došlo, da to niko nije organizovao nego sami đaci, to mi je najveća nagrada. Zorka! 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 Poručila bi im prvo da budu dobri ljudi, da nauče dobro engleski, treba će im u životu, da budu živi, zdravi, tako znači, da uče sve predmete, ne samo engleski. I da danas, sutra kad se vidimo, kad odrastete, budete svoji ljudi, da mi kažete da li sam bila u pravu, da treba, i da li ste dobro naučili jezik i da li ste postali dobri ljudi. I projekat Tvoj lek za naš ples dobije svoje šampione. U kategoriji od 1. do 4. razreda osnovnih škola, titulu najbolje škole u Srbiji ponela je škola Jovan Popović iz Novog Sada. Ćao drugari, ja sam Darija Basova, đak reporter iz osnovne škole Jovan Popović iz Novog Sada.
I tu su naše drugarice koje su osvojili prvo mesto u projektu Tvoj lajk za naš ples. Ćao! Ćao! Sad ćemo da saznamo još nešto o ovoj pobedi. Kako i zašto ste se uključili u ovaj projekt? Evo, projekat Tvoj lajk za naš ples smo se prijavili putem maila Saveza za školski sport Srbije. Naša škola već nekoliko puta učestvuje u tom projektu, jako rado volimo da prikažemo ono što radimo na plesnoj sekciji, a to da prikažemo i učešćemo takmičenje. Koliko dugo ste spremali nastav? Ovu koreografiju smo spremali nešto manje od mjesec dana, ali uz konstantan trud, volju, dugotrajnu plesu i izuzetnu saradnju. Međusobno i ja to uspjeli smo da realizujemo onako kako smo zamislili. Šta je najbolje u vezi sa plesom? Kroz ples izražavamo svoje osjećanja, ideje, misli i ono što jednostavno sve što želimo da prikažemo izrazimo putem muzičkog stvaralaštva, odnosno ritmu. Da li vas je pobeda iznenadila? Pa da, sve smo bile presrećne i nadala smo se takvoj pobedi i nadamo se da ćemo tako nastaviti. Dobro. Koliko vremena treba da se vežba da bi jedna tačka izgledala ovako? Pa, mi smo vežbali nešto manje od mjesec dana, ali smo uspeli zato što, eto, svi smo bile jako redovne na probama i treba. Zašto voliš da plešeš? Volim da plešem zato što kada plešem mogu da izbacim sva osjećanja kroz muziku i volim da idem na tako sekcije i treninge za ples. Savez za školski sport Srbije, Darija Basova. To je bilo sve za ovo moje javljanje. Do sledeće školske priče. Ćao!